Negde skoro 20 časova. Tu sam ispred mekarske škole. Ili kod bivšeg grudnog odeljenja. Negde pre sat vremena zvao me Nenad Nikolčić. Znate, to je ona firma koja radi zamenu svetiljke. Posle primetbi, posle merenja njihovog, oni su uočili da na nekim mestima je tu negde na donjoj granici kvalitet osvetljenosti. I kako on sam kaže, na svoju inicijativu su promenili na nekim mestima gde je bilo tako. Videlo se, dobro je, ali ono njihovo da je moglo bude bolje. I evo ja sam ovde ispred Mekarske škole, rekoh negde još malo 8, četvrtak 23. I evo da vam pokažem u čemu je razlika, a jeste razlika. Čak je razlika i po tome, evo pogledajte, ove svetiljke tamo su žute. Ove svetiljke su više bele. Ja sam pitao ovu djecu iz Mekarske škole, kažu mi da su dolazili i da su radili. Evo, pogledajte sad ove svetiljke, a pogledajte tamo, evo, pogledajte boje, razlika u boji. One su tamo neka žuta svetlost, a ovde je bela. Rekao mi je Nikolčić, sutra ćemo se čuti, da nekih 70 takih svetiljki u Kneza Miloša je postavljeno. Policija radi svoj posao. A pogledajte. Kako mi je rekao, na mestima gde je bilo na donjoj granici osvetljenost, oni su stavili, da li su ovo jače ili su ih podigli ili je drugačija boja, tek jeste tako. Da, zaboravio sam da kažem. Sad sam prošao kroz Jataganu. Malo. Tu su ove ulice. I mogu da vam kažem da jesu ulice uske, ona ulica prema 1. maju, da je okej. Se dobro vidi.